sam učio. Jel si dobro? Ma, sigurno nije ništa. Sigurno? Da, ja sam Dunja. Reci mi kako ste se upoznali? Slučajno smo se sudarili u dvorištu. Ide u 601, zove se Dunja. U 601? Pa oni su naši rivali, ne bi trebalo više da se vidiš s njom. Ne možeš ti mene kažeš s kim mogu i ne mogu da se vidim. Pa upravo jesi. Ej, Maša, moram da ti kažem nešto jednom liku koji mi se sviđa. Reci. Pa, zove se Damjan i ide u 604. Dunja, ne treba se vidiš sa njim. Ali zašto? Pa on nije najbolji momak za tebe. Daj, Mašo! Uvijek sam ti birala najbolje momke, a on nije jedan od njih. Stvarno mi je žao zbog svega, ali voljela bi još da se viđemo. Da imaš neku ideju kako da izgleda? Pa, posle škole imam muzičku, tamo ima vrt. Možemo tamo da se vidimo. Super, vidimo se kasnije. Ćao! To je moj život! Znaš što preduže? Znam, on je ove nedelje redar i možemo napravimo haos u njegovoj učioni. To. Tužit ću te razred. Damjane, razredni mi je rekao šta se dogodilo, a pošto je to za izbacivanje iz škole, ja bih voleo da vidim tvoga oca ovdje kod mene u kancelariji. Znate, moj otac je dobio posao u Londonu i onako sam trebao da se isprišim u školu. U redu, ali reci ti njemu neka on ipak dođe kod mene. Jel jasno?